Poštovani gledalci, moj sagovornik u nastavku emisije, gospodin Milan Stamatović, predsednik opštine Čajetina, jedan od osnivača Saveza za Srbiju. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Kako ste, gospodine Stamatoviću? Evo, dobro je. Vreme dobro, prilike idealne, tako da nemamo nikakvih problema sad sada. Dobro, da rezimiramo ono što je za nama, to je ta turistička sezona. Jeste li vi zadovoljni kao predsednik opštine? Pa jesam i ove godine, iako nam godina nije bila baš tokom ovih prvih mjeseci naklonjena, ali turistički poslanici na Zlatiboru su zadovoljni, bio je dovoljan broj gostiju, beležimo taj permanentan porast od nekih 10 do 20% u zadnjih 10-15 godina, tako da je to neka vest koja nas ohrabruje i daje nam nadu da još više ulažemo, da još više pravimo i nalazimo načina i ambijenta da se što više gostiju privuče, a naravno nama je ciljna grupa, su inostrani gosti, na tome najviše radimo i nas najviše i raduje, zato što smo ove godine imali negde i povećan broj inostranih gostiju, što je u našim dugoročnim planovima cilj, želja i ideja da u nekom roku od 5 godina ostvarimo, kako mi to kažemo, tu magičnu brojku od 1 milion posetilaca na godišnjem nivou i 10 miliona noćenja na godišnjem nivou, što je realno, što je ostvarivo i nadam se da će to uz neke prateće sadržaje na koje mi ne možemo da utičemo, ali nadam se da će se to ispraviti i da ćemo ovaj naš cilj vrlo brzo i dostići. Da, imali ste dva važna gosta iz Švedske, ako se ne varam. Pa naravno, na Zlatiboru je predstavljen projekat Hrana budućnosti, Hrana sutrašnjice u organizaciji Švedske ambasade. Mi smo bili domaćini, tako da sa čitavog Zlatiborskog okruga su imali mogućnost da se predstave i naši proizvođači i da im švedski stručnjaci i institucije sa svojim dugogodišnjim iskustvom i znanjem koje oni primenjuju duži niz godina da pomognu našim proizvođačima kako da jednostavno svoje proizvode brendiraju, kako da ih zaštite, kako da ispune te značajne i potrebne svetske standarde. Tako da je to proteklo u najboljem redu. Mi smo zadovoljni sa te strane, zahvalni švedskoj vladi, ambasadi, svim njihovim saradnicima i ovdje u Beogradu, koji su nam pomogli i ne samo sada u ovom veoma važnom projektu za Srbiju, koji ne prepoznaje naša vlada, naša ministarstva, ali evo na svu sreću prepoznali su i međunarodni stručnjaci, među prvima je švedska vlada i promovisala i promoviše taj projekat. Ja sam izuzetno zahvalan i u ime svih opština Zlatiborskog okruga. Moram da kažem da je švedska vlada izdvojila značajna sredstva za regionalnu deponiju Duboko u Užicu, gde svoje smeće odvoze 9 zlatiborskih opština. Tako da i to je bila jedna tema gdje oni već nekih 10 godina rade sa nama, sa lokalnim samoupravama na zaštiti životne sredine. Jer vi ako hoćete tu zdravu hranu, ako hoćete organsku hranu, vi morate da zaštitite životnu sredinu, morate da imate uređenu sredinu, svoje dvorište, morate da imate zdravu klimu, zdravu vodu i tek tada možete da prodajete i promovišete to kao organsku hranu. Oni su to shvatili, krenuli su zajedno sa nama da nam pomažu i u edukativnom smislu i u finansijskom smislu. I tako da je ta konferencija na Zlatiboru protekla u najboljem redu, samo jedna mrlja ostaje zato što predstavnici ovih 9 opština nisu došli, predsjednici opština, da ispoštuju ambasadora koji je bio 2 dana tu i koji nas je pozvao zajedno na okruglom stolu da pričamo o budućnosti, da pričamo o nekim problemima, ali eto, verovatno ovi ostali predsjednici opština imaju nalog iz svoje centrale da ne dolaze na Zlatibor i da te pozitivne efekte lokalne samouprave u Čajetini niko ne sme da komentariše u pozitivnom kontekstu, već i u negativnom. Nama to i ne smeta. Vidite, ste navikli na to? Naravno da jesmo. Znači, to je jedan primitivizam
jedna bahatost, nadmenost, osionost, talavost, svi ti negativni epiteti mogu njima da se pripišu, za razliku od nas koji smo prevazišli te njihove gluposti, ne obazirajmo se, već se sa njima prosto šalimo, šegačimo i neće nas oni zaustaviti, već izlazimo polako izvan nacionalnih okvira, mi smo poznati i priznati u svetu nego što smo kod naše vlade, nažalost to je tako, ali moram da kažem da to nas neće obeshrabriti, nego nam samo daje još veću nadu, šansu da uspemo, jer mi u jednoj totalitarnoj državi, režimu, smo bez sistema gde je potpuno razoren, razvaljen sistem od strane Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke, smo uspjeli da napravimo sistem i da izađemo van nacionalnih okvira i da opština Čajetina bude priznata u svim svetskim metropolama, tamo gde je to značajno i bitno, i to je za nas najvažnije. Na njih se ne obaziremo, oni su prošlost, mi smo budućnost, tako da nemamo nikakvih problema sa njim. Pogled samo u budućnost. Tako. Dobili ste Oksfordovu nagradu, to treba pomenuti, mada to nisam mogla da pročitam nigde do na društvenim mrežama. Pa i sad je moguće da tako jedna važna nagrada nije zaslužila 30 sekundi u nekom prilogu na nekoj nacionalnoj televiziji? Pa nismo, zato što to ne mogu da pripišu Aleksandru Vučiću. Zar je važno? Naravno, videli ste na njihovom glavnom odboru, tamo kaže nedovoljno hvale predsjednika Aleksandra Vučića, i vidite na ovim režimskim medijima, svaki onaj najsitniji onaj podanik, najmanji onaj podanik Srpske napredne stranke mora da izađe jedno 5-6 puta u svom govoru da se zahvali Aleksandru Vučiću zato što mi udišemo vazduh, zato što živimo, zato što smo tu u Srbiji, zato što nismo prosto smaknuti sa lica zemlje. Eto, tu treba da budemo zahvalni Aleksandru Vučiću i ja se moram da zahvalim Aleksandru Vučiću za sve ono što je uradio na štetu Srbije i na štetu ovog naroda, ali kada dođe vreme, on sigurno morate odgovarati za to, ali da se vratimo mi na našoj nagradi koju smo osvojili, zahvaljujući svemu ovome o čemu sam ja govorio u ovom uvodnom izlaganju, gde opština Čajetina 15 godina ima taj kontinuitet u vlasti. Zahvaljujući tome, mi smo jedne potpuno devastirane, uništene opštine, razorene, koja je nakon demokratskih promjena i gašenja društvenih firmi potpuno stala. Zaustavljen je život bio u Čajetini. Mi kada smo došli na vlast 2004. godine, od 2004. godine sam ja predsjednik opštine, ali od 2001. godine sam bio predsjednik izvršnog odbora, tako da sam malo sagledao te tri godine iz drugog plana lokalnu samoupravu, kako funkcioniše, mada sam i ranije znao, bio sam u dva navrata odbornik u Skupštini, ali tada smo bili u opoziciji dok je SPS bio na vlasti, tako da sam imao ta saznanja i te potrebe naše opštine i mogućnosti, potencijale. I mi smo to od 2004. godine onako odmah krenuli, iskoristili i počeli da radimo po toj metodologiji skandinavskih zemalja, jer smo imali sreću da na početku svog mandata predsjedničkog dobijemo ogromnu donaciju od norveške vlade, 4 miliona evra za vodovod Sirogojno, i nije samo taj finansijski efekat doprine razvoju opštine Čajetina, već edukativni taj karakter, gde smo mi sa tih studijskih putovanja u Norveškoj donosili ta njihova iskustva i u radu svoje opštine primenili potpuno njihovu organizaciju i metode razvoja manjih lokalnih samouprava kao što smo mi. I te njihove preporuke, njihovi savjeti, iskustva su jednostavno našoj opštini dale mogućnost da se razvijamo. Znači, krenuli smo prvo od izrade planske dokumentacije, strategije razvoja, infrastrukture, pa kasnije od ambijenta, od opštinskih odluka, i mi danas u opštini Čajetina imamo preko 30 najmoćnijih srpskih kompanija koje su prisutne što sa proizvodnjom, što sa svojim ugostiteljskim objektima, hotelima, i to je za nas prednost, i mi smo, evo, upravo iz tih razloga za jedan kontinuitet u radu
i napredak u svim segmentima, gde smo pokazali da u ovakvim uslovima gde nemate sistem, gde ste obstruisani, vi uspete da napravite uz silna podmetanja, osporavanja, napravite ovakve rezultate, gde je, eto kažem, taj koleđ u Oksfordu prepoznao video između ostalih 34 zemlje sa kojima rade njihovi stručnjaci. Oni su odabrali opštinu Čajetinu, dobili smo tu nagradu, ali ta nagrada nije vest za Srpsku naprednu stranku, za njih je to osporavanje, kao što kupuju sve i rade, čak se pojavile na njihovim tim saopštenjima sa društvenih mreža, njihovi botovi su odmah krenuli da zatrpaju tu vest, pa su pričali da smo mi kupili to priznanje. Zamislite da kupite diplomu Oksforda, ali oni su ljudi navikli da kupuju diplome u Srbiji i iz svojih iskustava pričaju da neko može da kupi priznanje koleđa u Oksfordu i zamislite da kakva je to bruka i sramota za državu Srbiju i za Srpsku naprednu stranku. Ja zato kažem, oni jesu ljudi za sprdnju, oni nisu za ozbiljan razgovor, niti za ozbiljne teme. Ovo čemu mi pričamo, to je za nas ogromna prednost, jer smo mi svrstani u 20 top svetskih destinacija, gde je Dubaji, gde je Grenoble, gde je Barcelona, znači to su neki primjeri pozitivne prakse kako se tamo napravila jedna dobra ekonomska situacija i kako se napravio jedan dobar ekonomski sistem i oporavak i napredak tih svetskih top destinacija. I oni će sada našu prezentaciju koja je bila u Oksfordu i predstavljena ne koristiti gde god budu bili po svetu i prezentovali i pričali o uspešnim destinacijama, bit će predstavljena i opština Čajetina i Zlatibor. To je za nas nagrada, to je za nas jedan veliki doprinos i to je nešto što je za nas dobro, ali zamislite, i to je onako jedan žal, ostaje u duši zašto to znanje i iskustvo koje smo mi prepisali od skandinavskih zemalja, rekao sam prvo od Švedske i Norveške, primenili i sada će to da prodaje koleđ u Oksfordu, umjesto da to naša država prodaje taj primjer prakse da predstavlja u svetu, zamislite sada će to gotovo ono što smo mi uradili, neko predstavljati i prodavati, samo što je našao načina da nas uvaži i da kaže, evo, vi ste po svim parametrima, po dijagramima koji se koriste za vrednovanje, uspešnosti u biznisu, u turizmu, u ekonomiji, znači u bilo kom poslu, pa i u politici, mi smo predstavljeni kod njih kao uspešni i, nažalost, u našoj Srbiji nije bila vest. Zamislite, vesti gledamo našem javnom servisu, onom jutarnjem programu ili tamo regioni Srbije, predstavljaju se predstavnici opština i Srpske napredne stranke iz cele Srbije, otvaraju semafore, septičke jame i to je vest za Srpsku naprednu stranku, sandučiće. A zamislite, ovo prestižno priznanje nije. Da nije ambasador Srbije u Velikoj Britaniji našao za shodno, ministri nisu našli za shodno da se pojave tu. Mi smo se slučajno, evo kažem, vraćali iz Londona pa smo se u avionu sreli sa Sinišom Malim, ministrom financija, znači vjerojatno čovjek bio na vikendu sa svojom porodicom, ali nisu našli za shodno da se informišu i da pohvale ove rezultate značajne za Srbiju. I oni hoće u Evropu. Nikada oni neće Srbiju uvesti u Evropu, nikada je neće uvesti, to je evropske standarde, oni mogu samo da uvedu nas u porodicu svetskih kriminalaca, što, mislim, građanima Srbije nije interesno. Sada pričamo sa jedne strane o priznanju koleđa Oksforda, sa druge strane pričamo o tome da ne možete dobiti salu u Pirotu, u Loznici, tamo ostajete ispred vrata, morate na ulici da održite vašu tribinu, govorimo o Savezu za Srbiju. Hajde da napravimo paralelu po tom pitanju. Pa sama ta činjenica govori... Ko je to kontrast zapravo? Sama ta činjenica govori o nama kakvi smo. Ja sam naveo taj primjer da predsjednici 9 opština, samo jedan je bio, da ispravim da ne bude, da nisam iz Nove Varoši, ali on nije član Srpske napredne stranke, pa je čovjek i došao
ali ovi ostali članovi Srpske napredne stranke nisu smeli da dođu na Zlatibor. Zamislite da niko od njih ne sme da dođe, da ispoštuje švedskog ambasadora koji pomaže i švedska ambasada, vlada, sila novac ulažu u Srbiju i oni nisu našli za shodno zato što se to održava. Pa naravno, zabrana viđanja sa opozicionim liderima. Znači, zamislite, zabrana izdavanja tih javnih objekata. Oni mogu da koriste. Ja sam navodio primjer, pa i nama su, mi smo imali sličan slučaj na Zlatiboru kada pozivaju javno da prave protestni skup u objektu Ministarstva prosvete na Zlatiboru, znači u studentskom odmaralištu i to javno oglase na njihovim sajtovima gdje pozivaju iz čitavog okruga da dođu na proteste, da zaštite navodno neki spomenik i oni mogu da koriste te objekte, da se hrane tamo, da prave sendviče u tim objektima za celu Srbiju, u tim objektima i da dele ovima koji moraju da idu i oni to mogu da koriste kao da je to njihovo privatno. A kako traži opozicija, mi predstavljamo neke građane, samo one građane koji ne glasaju za njih. Znači, nama je to zabranjeno. Vi ako ne glasate za Aleksandra Vučića i ne veličate njega, ako ga kritikujete, vama su zabranjene i te javne prostorije. Zamislite, to isti slučaj bio u Užicu, pa mi nismo hteli da odustanemo, oni su shvatili da su pogrešili, jer ako napravimo na otvorenom, doći će ljudi, oslobodit će se, onda moraju da snime da ima tu malo više ljudi i da ima podrške, to njima ne odgovara. Tako da i ovim mestima gde je gostovao Savez da predstavi svoj program, zamislite apsurda kakav je to totalitarni režim, kakav je to zloupotreba svojih ovlašćenja da vi ne dozvolite nekome da koristi javni objekat. Iako na vreme zatražimo, najavimo, ali Srpska napredna stranka to sve može da koristi, da ne plaća i da ubira reket od toga, ali ako se pojavi Savez za Srbiju, to su kriminalci, to su lopovi, to su najgore kvalifikacije, bez ikakvog osnova. Mi nećemo sigurno, kažemo to, gledati sa strane, nećemo se povlačiti, već ćemo još više, još jače da udarimo na te njihove zloupotrebe i da pričamo o tome. Ako treba, mi ćemo ići od kuće do kuće, mi ćemo organizovati manje skupove po tim mestima gde god bude i jednostavno narod oslobađati od tog straha, pričati im o njihovim zloupotrebama, a ozbiljne zloupotrebe, ozbiljni kriminalom se Alibaba i 40 razbojnika bave u Srbiji danas. I to moramo da demistifikujemo, moramo da objasnimo da imamo jednog Alibabu i 40 razbojnika, tačno 40 razbojnika, i da za svakog njegovog razbojnika kažemo koliko je za ovih 6 godina novca ukrao. Ali oni su bili i ranije. Nije tu samo 6 godina. Neki imaju kontinuitet, rekao sam Siniša Mali i Goran Vesić, znači od 2000. godine oni imaju kontinuitet, pa oni su za ovih 18 godina obezbedili svoje praunuke, ali moraju odgovarati za to, moraju vratiti onaj novac koji su uzeli od ovog naroda. Ima nekoga na telefonskoj vezi. Dobro jutro, poštovanje. Dobar dan ili dobro jutro. Ja sam, mi je bio gospodin Stanković da dam jednu konstataciju. Dobro. A evo sad to se može i gospodin Stamatović da da određeno svoje mišljenje u vezi medija. Dobro. Premijerka, svi ministri i analitičari kao gospodin Vuk Stanković nas savjetuju, to jest niko vas ne tera da gledate Pink i ostale imate daljinski. Na svim stanicama je ista priča koju ja ne prihvatam, a TV Naša, odnosno vaša koju mobinguju, i N1 nisu i nemaju nacionalnu frekvenciju. Znači da treba da isključim TV i ako plaćam pretplatu, a hoću kao i mnogi naši građani da čujem različite informacije, imam mozak i zaključim sama šta je šta istina, šta je istina. Dobro, šta je vaše pitanje? I za novine osim Danas. Evo, na primjer, ovo što priča gospodin Stamatović. Koliko građana to može da čuje i kome na svetu građani iz ove zemlje mogu da se obrate, jer ovde je neostvarno dobijanje različitih informacija. Dobro, hvala što ste se javili. Razumeo sam pitanje, upravo o čemu sam govorio.
imate daljinski, njima odgovara mrak, da se ne čuju ove informacije. Znači, oni najbolje prolaze i plasiraju svoje informacije u tami i u tišini i zato oni vrše pritisak na nas i vas, nezavisne medije, da ovo što oni rade sada prođe onako nekažnjeno, neopaženo. Opozicija zato i služi da kontroliše vlast. Oni hoće potpuno nezavisne medije, pa mediji su glas naroda. Znači, opozicija, političari su glas naroda. Zato što oni su doveli sada Srbiju u takav položaj da je jednostavno kad pomenete nekog političara, narodu prosto muka. Njima to i odgovara. Oni su došli na vlast, pričali su svašta dok nisu došli, obećavali su sve i svašta. Sada su kad su došli, sad ne trebaju izbori. Ne treba više ništa da se menja, ne trebaju mediji, dajte da pogasimo to sve. Ne sme da se čuje drugačije mišljenje. Pa videli ste, ja još jedno moram da ponavim našim građanima Srbije. Zamislite drskosti, bezobrazluka na njihovom glavnom odboru gde pričaju, kaže, vi nedovoljno njihovim članovima glavnog odbora pričaju, vi nedovoljno branite Aleksandra Vučića. Vi morate da kažete, ako bilo ko šta kaže danas protiv Aleksandra Vučića ili izrekne neku kritiku argumentovanu, svaki bot njegov koji je plaćen od ovog naroda, pa i ovaj Mitrović sa ovim medijima, on mora da izađe i da kaže, znate šta, evo Aleksandar Vučić danas bio sa Putinom i prođe to 10-15 minuta, pa krenu ovi njihovi analitičari da veličaju taj sastanak, pa da oni objašnjavaju kako je to bilo tamo kod Putina ili kod Merkelove, kako je to veoma značajno, da nas prosto ubeđuju da mi moramo da prihvatimo to mišljenje. Drugačije, ako nešto govorite, vi ne možete da izađete u medije i kad govorimo o slobodnim, nezavisnim medijima, oni imaju itekako odgovornost za sve ovo što će se desiti u budućnosti u Srbiji, a ništa se dobro u Srbiji neće dešavati, pa ja šaljem poruku, neka se zapitaju sutra i ovi nezavisni mediji, a pogotovo javni servis RTS, koji kaže vi imate pravo da znate sve, a naši građani nemaju pravo da znaju o ovome o čemu sam ja govorio o opštini Čajetina, to su značajni projekti od državnog, nacionalnog interesa. Nema politike u tome, nije bilo, ali ne smije da izvesti dopisništvo iz Užica, ne smije da dođe na tu konferenciju, ne smije da da afirmativnu vest, nego moraju nešto drugo da pričaju. Tako da, ovdje ima odgovornost REM. Zamislite da takve vesti se iznose ili da kažu, evo, dobili ste nacionalnu frekvenciju, pa možete da trujete medijski prostor onako kako Mitrović odgovara i toj ekipi, kako odgovara Aleksandru Vučiću, da iznose laži. Ja sam više puta govorio o tome kad je bio protest organizovan od strane Dveri i Zdrave Srbije ispred Pinka, pa zamislite da svi lažu, da predsjednik države laže da je neko povređen, da je dobio potres mozga. Ministar policije laže. Znači, oni su sve organizovali, kaže da je povređena neka novinarka, ja sam apsolutno protiv toga. Ali ne smete da lažete, ne smete da šaljete nama na našim skupovima ljude koji se unose u lice, provociraju da bi izazvali neki incident. Ali ste nam na tim skupovima ima onih koji štikliraju i zapisuju ko je došao da vas podrži? Pa naravno. Je li to metod za zastrašivanje ili stvarno taj spisak posle ide negde, ne razumem? Pa oni pozivaju te ljude i dobro procenjuju kako mogu te ljude da ucene, da ospore. Ako radi u javnom sektoru, kaže mu, izgubit ćete posao. Pa nađu, možda mu ne radi on u javnom sektoru, radi neko od familije. Kaže, taj će izgubiti posao. Ako imate privatnu radnju, ako imate privatnu firmu, automatski vam dođu inspekcije. Znači, danas su takvi ti zakoni da može da vam zatvori firmu. Za najmanju sitnicu. Za najmanju sitnicu. Nama dolaze ti inspektori koji masovno gledaju kako da pobegnu, ima moralnih ljudi i kaže, zamislite, kad nas pošalju da zatvorimo firmu koja radi potpuno legalno, nema ništa nelegalno, sve je čisto. Ali njihove firme mogu da rade šta hoće. Kaže, ako se učlanite u SNS, možete da kradete do mile volje. Ne morate da prijavite, ne morate da pribavite građevinsku dozvolu, kao što se to vidi danas u Beogradu. Evo sada, vidite, jutro sam gledao da li Vesić najavljuje negde, priča o tome da će da se razračuna u bespravnoj gradnji, a oni su za ove 3 godine završili posao za svoje. Izgradili nelegalne objekte, legalizovali,
prodali, ucenili i one koji su trebali da grade, zamislite da to investitori pričaju, koji beže kod nas na Zlatiboru jer toga nema. Ljudi beže masovno iz Beograda zato što moraju da plate doprinos. Zamislite, uveli su doprinos preko advokatskih kuća, kažu da bi legalizovali svoj objekat, morate da platite od 50 do 100 hiljada. Ili da ih puste da grade, kaže taj sprat, radite dva, možete da radite bez građevinske dozvole, ali jedan sprat je naš. Taj jedan sprat ostavite nama, zavisi do kvadrature, sljedeći vaši, mi ćemo to legalizovati. I vidite šta rade, oni se bave neviđenim kriminalom. To je nešto što narod ovaj mora da zna. Zato oni žele da pogase nezavisne medije. Zato žele da pogase opoziciju, da ne postoji opozicija, da mi ne pričamo o tome. I bave se zastrašivanjem. A to je razlog zašto smo mi pisali i žalili se Evropskoj komisiji da nemate ništa nezavisno. Sve je zavisno, sve je podređeno Srpskoj naprednoj stranci i Aleksandru Vučiću. Zamislite njegov, kolika je to pocenjivanje i vređanje inteligencije srpskog naroda. Na njegovom glavnom odboru gde on kaže neki se pojavljuju tamo u ime Srpske napredne stranke pa rade ovo ili ono, ako kažete da vam traže novac, oterajte ga tamo negde. Znači, zamislite način izražavanja predsjednika države. Pa to je pocenjivanje, vređanje inteligencije srpskog naroda. Ja ne znam šta je srpskom narodu, zašto se toliko uplašio, zašto se ne podigne. Zašto se ne uspravi i ne suprostavi ovom neviđenom zlu. Jer mi ćemo kao narod propasti za 2-3 godine sa njima. Mora se sve ugasiti. Oni propagiraju to, pričaju nama. Evo, 1000 puta sam doživeo takvu situaciju od tih ljudi koji imaju problem da kaže... Pa vidite, mi imamo taj problem samo zato što Stamatović neće da se prikloni Srpskoj naprednoj stranci. Ja ih pitam, znači i oni, to su neki komentari njihovi, kaže bolje živeti u miru nego bolje biti u miru nego u pravu. Znači to je tako njihova neka deviza. Kaže bolje da budeš u miru i u dobrom odnosu sa srpskom vladom nego da budeš u pravu. Ja im postavim pitanje, a šta to znači? Je li mi svi treba da se učlanimo sad u Srpsku naprednu stranku? Je li to znači da ćemo svi da uzimamo procente? Je li to znači da ćemo svi moći da se zaposlimo u javnom sektoru? Je li to znači da ćemo svi moći da dobijamo neki novac za te projekte koje oni organizuju i da neće morati niko ništa da radi? Tako funkcioniše Srpska napredna stranka. Ajde da tim principom da krenemo, taj sistem je neodrživ. Tog sistema nigde u svetu nema. Taj sistem nije dao rezultate, taj sistem mora da propadne. Srpska napredna stranka, Aleksandar Vučić, moraju da propadnu samo iz ovog razloga, misle da od svega i svačega uzimaju procente da ucenjuju. Na tenderima opljačkaše ovaj narod. Navedemo samo nekoliko primjera, evo, naše gondole na Zlatibor. Evo, sad su objavili da ovde Beogradska gondola košta 15 miliona. Kako znaju? Kako znaju? Nije tender raspisan, nema ništa. Kako znaju? Naruče... Pa kako znaju? Pa evo, ja ću da vam kažem kako znaju. Naruče projekat i kažu projektantu. Stavite tamo, uvećajte predračune. Znači, ako su tržišne cene, negde, znači, 1%, vi uvećajte 10 puta, ne 10%. To moram da objasnim srpskom narodu. Kad oni uvećavaju, ne 10%, ogromna je razlika, 5 do 10 puta. Evo vam primjera gondole Beogradske, znači, koja je 9 puta kraća od Zlatiborske. Duplo manje kabina ima. Ima jedan objekat manje među stanicu. I zamislite, oni kažu 15 miliona je taj projekat, a naš je 13 miliona, 9 kilometara, 55 kabina, među stanica, 3 objekta taj projekat ima, za razliku od njihovih. Jel daju oni neko objašnjenje kako je to nešto što je manje, skuplje, a nešto što je veće, jeftinije? Jel ima nekog objašnjenja za to? Znate šta je njihovo objašnjenje? Da sam ja lopov. Oni kažu, pa vidite, kad pričamo o tome, sad evo, danas ćete da vidite u svim njihovim medijima da onaj lopov Stamatović bio gostovo na našoj televiziji zato što ih uhvatim u krađi. Ja njima kažem da su oni lopovi. A oni mogu, evo, na vlasti su. Mi se kao savez zalažemo za to, hajde da donesemo zakon o ispitivanju porekla imovine. Šta je problem? Počnite prvo od mene.
Počnite od Dragana Đilasa, od Vuka Jeremića, pa ćemo da vidimo kako da završimo sa bratom Aleksandra Vučića i onih 40 razbojnika oko Aleksandra Vučića, pa da vidite koliko su opljačkali srpski narod. Oni po onom oprobanom Gebelsovom metodu izađu i prvo ono što oni rade, kažu da mi to radimo. A evo opet kažem, građani Srbije, beograđani, pa na jednom projektu vam, ovo je mali projekat za Beograd, uzmu 6 miliona evra. Na toj gondoli oni ukradu 6 miliona evra, znači to je lako proveriti. Zamislite, koji god je proizvođač, zna se koje su kabine, znači koja je oprema, nema mnogo tih proizvođača, ima ih 4. Nijedna ta kompanija, ja vam to sad kažem, nijedna svetska kompanija neće da učestvuje u toj krađi njihovoj. Zna se koliko košta njihova oprema, oni tu cenu nazidati ne mogu, ali mogu na izvođenju radova, na ovim ovamo, pripremnim imovinski odnosi, znači tim delovima, oni će 6 miliona evra nekome da ostane u džepu. Samo na tom projektu. Zamislite na rasveti, na fontanama. A ja, meni ništa nije jasno šta je sa Beograđanima, zašto spavaju. Je vam se sviđa ovako Beograd već je okićen, evo došli ste. Ja sam bio sad u Londonu, evo vidite, oni pričaju o tome, ja ne znam zašto London se ne okiti, zašto Moskva, zašto ove svetske metropole, zašto smo mi to jedini pametni se našli da kažemo, evo, to će dovesti turiste. Pa dajte im neki ozbiljnu ponudu, ne javna rasveta, pa oni dolaze iz tih mesta ako su to inostrani gosti, turisti. Pa oni imaju to mnogo bolje u svojim gradovima. Znači, šta će Beograda fascinira London, Barcelonu, Beč, Moskvu. Znači, mi ćemo u Beogradu i Aleksandar Vučić i Siniša Mali i Goran Vesić da ih fasciniraju, da priča. To je razlog zašto je došlo više turista. Pa došlo Kineza. Kinezi su tranzitni gosti. Pričalo su bugarskim turistima prošle godine, pred novu godinu. Ovaj projekat koji smo mi predstavili i predstavljamo, mi smo se okrenuli ka evropskim turistima, što je prirodno. To su gosti, to su turisti koji troše, za njih je ovo jeftino, van pansionska potrošnja. Kineski turisti, verujte mi, na Zlatiboru dođem, ne troše ništa. Oni su u tranzitu, nose fotoaparate, piju vodu toplu i ne kupuju ništa. Nose svoju hranu. Tu nema u turizmu, oni ako misle da od kineskih turista ili od Kine nešto da naša država profitira, ne, a to je zatvorena ekonomija. Oni porobljavaju, oni zatvaraju, znači naša trava ovdje ne raste. Kad dođe Kinez i kineska kompanija, oni tu ostaju. Sve svoje zatvaraju, ali Aleksandar Vučić se hvali sa tim da je napravio dobar posao sa Kinezima, jeste trenutno za njegovu vlast, za sebe dok je na vlasti. Kad ode sa vlasti, Srbija će biti u silnim problemima. Naša deca će raditi kod Kineza, kod Koreanaca, u pamper s pelenama, zato što nema pauze, nema, oni imaju drugi potpuno sistem. To nije Evropa. Mi smo napravili i dobili tu nagradu zato što je ovo evropski projekat. Ovo su evropska dostignuća, skandinavska dostignuća. Mi hoćemo tamo. Mi hoćemo da idemo u tom pravcu. Nas Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka guraju u Emirate, u Kinu, u Tursku. Znači, Srbija nikad nije bila orijentisana na tu stranu, bili smo orijentisani na ovu stranu, ali vi vidite sada da Srpska napredna stranka i Aleksandar Vučić kroz ove subvencije, gde mora odgovarati čovjek, zamislite da daje od ovog napaćenog naroda, osiromašenog, daje subvencije nekim firmama koje imaju po jednog ili nemaju ni jednog zaposlenog. Evo, Savet za borbu protiv korupcije je objavio, znači, koliko tih inostranih firmi je dobilo subvenciju gde ima možda po 100 zaposlenih. Svi su u gubitku. Aleksandar Vučić je prebacio taj novac tim ljudima bez ikakve odluke. Zamislite da danas nemate odluku, nemate zakon na osnovu koga vi delite ta sredstva, srpska sredstva. Naši investitori to ne mogu da dobiju. Ja sam rekao, 30 srpskih kompanija je prisutno na Zlatiboru. To je budućnost. To su srpske kompanije koje zapošljavaju naše ljude, zapošljavaju i rade sa našim investitorima, dovode inostrane goste, goste o kojima mi govorimo. Napravljen je hotel sa 5 zvezdica na Zlatiboru, znači to je budućnost, to je svetski standard. Znači, međunarodni kongresi, mi tamo hoćemo. Nećemo tamo gdje nas Aleksandar Vučić vodi, znači u neku maglu, u nešto što nije budućnost. I zato, eto, imamo te silne probleme, ali to nas neće zaustaviti. Govorit ćemo o tome, pričat ćemo o tome, izlazit ćemo ako treba i na ulice, tražit ćemo zaštitu od međunarodnih institucija, već polako je dobijamo. Na ovaj način, ovo kako smo mi prikazali, da
u jedno potpuno razoreno sistem napravite ovakav uspjeh i uspostavite sistem. Mi uspostavljamo sistem, to je veoma teško. Mi smo uspostavili sistem koji donosi profit, donosi zaradu. Danas opština Čajetina nema nikakvih finansijskih problema. Mi idemo krupnim koracima ka evropskim standardima. Pre odlaska u Skandinaviju i sve ono što ste pomenuli, idu Lučani, jel' tako, i izbori tamo. Rekli ste da je to možda test neke vrste, da li je onako podobno tlo da se organizuju neki izbori. Šta očekujete da će se dogoditi u Lučanima? Pa očekujemo rat, verujte da, i spremni smo na to, jer razgovarati diplomatski sa anarhistima, sa Aleksandrom Vučićem i ovim ljudima iz Srpske napredne stranke, sa batinašima, razgovarati fino na akademskom nivou. Jeste pokušavali to? Znači oni vas 1000 puta. Za sve ovo, pa pogledajte samog Aleksandra Vučića kad izađe na televiziju i kaže oni lopovi, oni kriminalci, ne znam kako nas magarci, kako nas sve ne naziva, kojim rečnikom, 1000 puta smo upozoravali. Možda on ne može, ja razumem to, znači ja vodim jednu opštinu, ne mogu sve da znam, ali ako se desi neki takav događaj, ja osudim. Kažemo, vidite, to nije u redu, ne treba to tako, ne može. Od mene se očekuje, od onog čovjeka koji vodi i pravi ambijent, koji je dobio povjerenje naroda, da smiri situaciju. Dobro. Da umiri, da napravi, pruži ruku, da pravi pomirenje. A ne da onaj koji je prvi, da očekuje od onog koji je ispod dole, da on pravi ambijent. Ne može, njega je narod izabrao za to. Ako on pravi ovakav ambijent, a pravi u Srbiji, on mora da očekuje da će dobiti šamare za to. Ja sam mu rekao i svaki put mu poručim, za svaki šamar Aleksandre Vučiću neću botovima, nego ću njemu 10 vratiti. Na ovaj način uzvratiti sa ovim pričama, neću se povući, neću da ustuknem, nego ću da iznesem sve ovo, jer ovo radi Aleksandar Vučić. Ne rade ovi njegovi botovi dole. Znači, to su miševi, to su podanici i nemam nameru sa njima da se sukobljavam, da njima odgovaram, nego svaki put ću da kažem ono što radi Aleksandar Vučić i da napadnem Aleksandra Vučića, jer je on taj. Neki navodno dobronamerni prijatelji nam govore stalno, vidite, a nemojte samo, i kad sam dolazio da gostujem na nekim televizijama, kaže, samo nemojte Aleksandra Vučića, napadajte i sve redom. On je pustio i ove svoje, kaže, možete pričati o njima šta hoćete, ali samo Vučića veličajte. Ja sam opozicija, kako mogu Vučića da veličam, a on je taj koji je odgovoran i on je zadužen za to. Tako da u Lučanima isto, znači Savez za Srbiju će stati u zaštitu građana, idemo da ih probudimo, da ih oslobodimo, bit ćemo na svakom mjestu. Znači i ovo ako budu prikupljali kapilarne glasove, to je krivično delo. To je klasičan mobbing. Nemate vi pravo da ucenjujete nekoga, da mu kažete vi ćete ostati na poslu, morate donesti toliko kapilarnih glasova. Mi pozivamo građane da nam donesu to sve. I mi ćemo dole, imamo štab, radimo na tome, da nam donesu, idemo zajedno sa njim. Pa neka izađu ti njihovi batinaši, neka dođu, mi ih sve znamo. Nekad napadnu, mi ćemo sve snimiti. I snimamo sve i ovo je neki test da pokažemo kako kradu na izborima. Lučani će biti test za i proba za bojkot možda izlaska na neke naredne savezne izbore. Zato što znamo, ja sam pisao, znači jedini od predsjedničkih kandidata, to govorim, tražio sam ocenu ustavnosti i izbora predsjednika države. Ni dan danas nismo dobili odgovor. Tražio sam ocenu ustavnosti na ovaj koruptivni zakon o zakonjenju. To je najkoruptivniji zakon koji je donet u korist Srpske napredne stranke. Proglašenje parka prirode. To su ti tri teme gdje je opština Čajetina i ja lično tražili da se Ustavni sud izjasni. Ustavni sud se ne izjašnjava o tome. Šta se tu dešava? Ako mi iscrpimo sve ove naše institucije, pitaju nas zašto se žalite Evropskoj komisiji, Strasburu, zašto se... Tužite, tužakate vašu državu, da. Pa mi tužakamo njih, jer oni su zloupotrebili sve institucije. Znači, oni moraju da odgovore na to. Ovdje niste imali kome da se žalite ili jeste, ali ne verujete. Žalili smo se Ustavnom sudu, Ustavni sud nije odgovorio, neće da odgovori. Mi da bi išli dalje Strasburu, oni moraju da pošalju bilo kakav odgovor, pozitivan, negativan. Oni ne šalju nikakav ugovor, mi smo tu blokirani. Mi ne možemo dalje da ostvarimo svoje pravo. Možda ja nisam u pravu,
kad ovo priča. Ali neka to Ustavni sud kaže, a mi ćemo se moći žaliti dalje, pa ako opet ta neka instanca koja je nadležna za to kaže da nisam u pravu, ja ću se izvinem i srpskoj javnosti i Aleksandru Vučiću. Ali neću da mu se izvinjavam unapred. Nećemo se izvinjavam ako neko vas nazove kriminalcem i lopovom bez ikakvog dokaza. Dobro, znači, i vi njega nazivate ja ga nazivam, kriminalcem, vidite, ne lopovom. Znači, nazivam ih zato što su ukrali zemljište, 2213 hektara zemljišta su ukrali na Zlatiboru. Uh-huh. Ja im kažem za ovu gondolu, znači za tendere nameštene gde podele tržište, gde su cene, to je lako proveriti. Bez zakona, znači, dele subvencije strancima. Šta je to nego zloupotreba budžeta? Zamislite, na osnovu kog zakona Aleksandar Vučić ide po Srbiji i deli traktore? Na osnovu kog zakona onaj čovjek tamo u Jagodini kaže gospođi 5000 dinara? Znači, pa mi postoje neka pravila. Ne možete vi da skupite 2000 ljudi samo zato što je deo vladajuće koalicije i da kažete evo gospođi 5000 dinara, gospodinu ovo traktor, kaže ovaj će dobije sad traktor, evo zove. Znači, to je klasična zloupotreba, nema sistema. Da i postoji sistem, zašto se mi bunimo, zašto se ja zalažem. Uh-huh. Ako ja moram da poštujem zakon i sistem, zašto ne poštuje predsjednik države? Zašto ne poštuju članovi Srpske napredne stranke? Zašto nema sistema, zašto ide Srbijom, uzima od penzionera, od mene uzme 10%, od mojih službenika uzima 10%, dnevnice su 150 dinara, zamislite, apsurda. Dnevnica za službeno putovanje 150 dinara. Pa koji službenik će da ode sad? Meni iz Čajetine treba 4 sata da dođem ovim njihovim brzim putevima, prugama. 4 sata mi treba, ranije mi trebalo 2,5. Sad putujem 4 sata od Zlatibora do Beograda. U jednom pravcu, pa 4 sata u drugom, 4 sata u nekim sastancima ovde i sve za 150 dinara. I zamislite demagogiju. Pa to vam je za sendvič. Pa to je, ali ajde da kažem, mi predsjednici opština i funkcioneri nekako ćemo i da se snađemo. Ali šta da radi vozar? Mm. Šta da radi službenik koji će da ide na seminar? Pa neće da ide. On treba da doplati da bi otišao na seminar da se edukuje. Neću da ide. Znači, to je neka demagogija koju Aleksandar Vučić prosipa i kaže sada je od nas uzeo taj novac iz unutrašnjosti, stavio u stranačku kasu. Čim tako deli, taj novac nije u budžetu, da je u budžetu, morao bi da ima plan, da ima usvojen budžet i da u budžetu imate plan investicija i da kažete to može tamo. Znači da se novac nalazi u kasi Srpske napredne stranke, kod Aleksandra Vučića. I on ide kao Deda Mraz po Srbiji i kaže, znači šta, evo vama traktor, evo vama 50 miliona ako me slušate, ako ne slušate, a to je naš novac. Znači, on nam uzme novac i sada vrati se ovom i kaže, znate šta, ja ću vam dati investiciju i vidite, moramo, to je onaj sistem, kažem, zašto morate da budete deo vladajuće koalicije, to je percepcija naših građana. Ako ste deo vladajuće koalicije, dobit ćete taj novac. Ako postoji sistem, ja ne moram da vidim ni jednog ministra, ni jednog predsjednika države, ne moram da ga poznajem. U tim državama o kojima mi pričamo, skandinavskim, u ovim zemljama o kojima govorim, koji su nam pomagale, Švedska, Švajcarska, znači mi smo radili modernizaciju lokalne samouprave sa švajcarskom nevladnom organizacijom. Mi to dobro znamo. Jer tamo postoji sistem. Nema ljudi. Znači vi hoćete da uspostavite da ja moram da dođem nekome u Beograd i da se poklonim i kaže, znate šta, ja ću se učlaniti u Srpsku naprednu stranku i neću imati nikakav problem. Meni to ne treba. Ja hoću sistem. Znači, borimo se za sistem da funkcioniše, a ne na taj način da nas ucenjuje i zato sve lokalne samouprave treba da budu u Srpskoj naprednoj stranci, da bi Aleksandar Vučić sad rekao, vi dođite kod mene, ako me slušate, dobit ćete za investicije, ako me ne slušate, nema novca. Znači, to nije sistem. Znači, to je anarhija, to je samovolja. Jednog čoveka, ja kažem, kad ode sa vlasti, Aleksandar Vučić mora odgovarati za to i ovih 40 razbojnika oko njega moraju odgovarati srpskom narodu, a dotad će narod vidjeti koliko je to bila njihova greška, zašto nisu se uspravili, zašto nisu ustali, zašto se nisu probudili, zašto nisu izašli da glasaju za neke druge ljude, znači, a ne za ove. Ajde menjamo svaki 6 mjeseci dok ne uspostavimo pravu vlast. Kaže, nemate za koga da glasate iz opozicije. Svaki srpski domaćin je bolji od Dačića i Vučića. Svaki srpski domaćin koji ima 5 grla,
koji nešto proizvodi na selu, Vojvodini, Šumadiji, znači je bolji predsednik države, premijer, nego ovi koji nas sada vode. Dobro, ali srpskog domaćina ne interesuje politika? Pa ja, mi jesmo za to da ih probudimo i da kažemo, ako vas ne interesuje politika, imate situaciju da će ovi nadmeni, bahati, alavi, znači ovi su nikad ništa u životu nisu radili. Svaki domaćin zna kako je zaraditi novac. Neće da uzme od drugoga, neće da ukrade, a ovi ništa nisu u životu radili. I dopalo im sad, kradu nemilice. Zamislite da neko ukrade 10 miliona evra. Evo kažem na ovom jednom projektu 6 miliona evra. Zamislite koliko je taj čovek alav, koliko je drzak i bezobrazan. Da na jednom projektu ukrade 6 miliona evra. Šta će vam u ovoj siromašnoj zemlji da vozite, da imate avione? Šta se iživljava na ovim projektima Mitrović? Čiji je to novac? Pa ne plaća ništa, to je novac ovog naroda ovde. Pravi planetarijume, neke čuda pravi, pa dajte da napravimo ono od čega ovaj narod živi. A ne da prosipate tamo i da pričate, zamajavate, zaglupljujete ovu decu sa realitijem i da im pričate o tome kako će ući tamo, neće raditi ništa i zaradit će nekih 10-15 hiljada ili 100 hiljada evra, zavisi od kako su rangirani i šta treba da uradi i koga treba tamo da diskredituje. Kroz to toliko novca je dobio. To nigde u svetu nema. Ovo što oni pričaju, nigde u svetu nema. Ovakvi programi su posebno oporezovani. Hoćete reality, zna se kada može da se prikaže i posebno da plaćate porez kao na kocku, kao na igre na sreću. Znači, to je rulet, to je rizik. I morate da platite ko ćete time da se bavite. Od toga neke države žive. To je nešto što je promovisala Srpska napredna stranka i pripisuje opoziciji. Zamislite, kažu, Dragan Đilas je uspostavio tvorac. Pa dobro, oni su na vlasti, ali zašto ne ukinu? Ako je Dragan Đilas uspostavio, kaže, evo, Dragan Đilas je uspostavio taj sistem. Ne, oni kažu samo da on nema prava da kritikuje jer je on to smislio. Pa evo, on se zalaže i priča protiv toga. Ja ne mogu, neće da budem port parol niči, ali može neko da pogreši. Svi mi grešimo. Možda iz nekih razloga pogrešimo. Ja sam rekao, u ovim stvarima o kojima sam ja pričao, ako pogrešim, ja se izvinim srpskoj javnosti. Otvoreno kažem, kao što je, a oni pričaju o tome, ja sam gostovao na Happy-u u jednoj emisiji sa Zoranom Mihajlović kada je rekla da će do Zlatibora autoput da bude 2017. godine. Ja sam javno u emisiji rekao, vidite, ja ću vama da čestitam ako to bude i nikad više politikom neću da se bavim. Ona rekla, ajde sačekamo 2017. Ja ću da podnesem ostavku, ali isto i vi da podnesete ostavku ako autoput do Zlatibora ne bude 2017. godine. Šta se desilo? Ja bi pristao na to. Meni je veći interes, moj veći interes je više volim svoje mesto, svoj kraj, taj put i aerodrom. Ja ću za to, ako smo se dogovorili, ako je to neki interes, kao što sam i tražio u nekim svojim predlozima, kada je bilo razgovora o pravljanju neke koalicije, moj zahtev je bio aerodrom Ponikve, autoput preko Zlatibora i da se spoji zapadna Srbija i ništa drugo. Mene ne interesuje ništa drugo, interesuje malo što smo napravili na Zlatiboru. Mi smo od tih 15 godina napravili stvarno jednu ozbiljnu priču i zalažem se za to. Ja evo i sada kažem i našim gledalcima šta će biti, u kom pravcu mi razmišljamo. Zlatibor je kanton, mi ćemo to napraviti. Znači nema šta, jer neću da dozvolim da sad neko, ono što smo mi uradili i taj primer pozitivan zašto smo dobili međunarodna priznanja i nagrađeni za to da dođe neki Alibaba sa 40 razbojnika i da to napravi. Mi ćemo se braniti. Znači, mi ćemo se braniti i nećemo dozvoliti, jer ako imate model Rusije, model Švajcarske, ovih skandinavskih zemalja, znači sad poput tih kantona, pa ko je uspešan, narod će to znati da nagradi, vrednuje kao nas ovamo. A sada mi smo uspešni, a Srpska napredna stranka svojim
uticajem u medijima, svojim zloupotrebama hoće da prikaže nas u negativnom kontekstu. To neće moći. Mi ćemo se braniti, nećemo dozvoliti i to je naša dužnost i obaveza i moja poruka stalno Aleksandru Vučiću, nama će imati znači permanentnog, ozbiljnog protivnika. Nije svestan uopšte šta su radili, njima je najpametnije bilo. Ja sam im to 1000 puta poručio, ostavite nas na miru, pustite nas da radimo, nemojte nas dirati. Oni su krenuli, pametnije im je bilo da nas nisu dirali. Ovako su probudili to zlatiborsku pravdoljublje i kod tih ljudi koji sada žive, rade, ulažu gore, probudili su kod nas to pravdoljublje i mi ćemo probuditi Srbiju. Ja mu to poručujem sada i svima, kaže, Zlatibor će i zapadna Srbija probuditi Srbiju, probudit ćemo i Beograd. Evo, to ta nam je prilika idealna u Lučanima, mi ćemo to raditi sigurno i pokazat će se da ova organizacija koja je sada formirana ima budućnost ma koliko je oni osporavali. U koji je grad sljedeći koji će posjetiti lideri Saveza za Srbiju? Požega je, mi ćemo biti 8. u Požegi, dole je isto dobra prilika, rekao sam, zapadna Srbija se probudila. Oni ne mogu više da utiču na zapadnu Srbiju. Hoćete biti u nekom prostoru ili ćete opet biti vani? Pa dobili smo salu bioskopa, ne znam, sad možda tako smo dobijali i ove ostale. Možda bude neka projekcija. Možda nešto bude hitno pa kažu da nam otkažu. Ali vidjet ćemo, znači mi nemamo tu nikakav problem, mi ćemo i na trgovima, na ulicama, što možda ja se i lično zalažem da više budemo na otvorenom, na ulicama, jer više ljudi čuje. Oni mogu, postoji ta opasnost da naprave neku glupost, da naprave neki incident, kao što uvek pokušavaju, provociraju, ali zamislite da stranka koja je na vlasti pravi kontramiting. To nikad nije bilo. Zamislite, vi ste na vlasti i branite nešto Vučića. Opozicija ima pravo, to je posao opozicije. Šta je posao opozicije? Ja se borio da dođe na vlast. Jasno. Gospodine Stamatoviću, nastavit ćemo razgovor nekom drugom prilikom, ali vam mnogo hvala što ste bili moj gost ovoga jutra i eto, želim vam da nastavite da radite tako kako ste počeli. Hvala i vama na pozivu i želim vam da istrajete vi u vašim nastojenjima da objektivno informišete srpsku javnost. Hoćemo. Hvala. Poštovani gledaoci, bilo je ovo sve što smo vam pripremili za današnje izdanje emisije Uz jutarnju kafu. Ja vas pozivam da i sutra sa početkom u 10 časova budete uz naš program. Doviđenje i prijatno.